Evo me u Novom Sadu, na uglu ulice Stevana Musića i Radničke. To vam je u centru. Ovde ima jedna dobra palačinkarnica, u stvari najbolja u Novom Sadu. To ja kad dolazim ovde svratim da se malo zasladim. Znači, jako dobre palačinke sa medom i orasima, to ja uvek jedem, i ima ceđena pomaranđa. Znači, naručim ceđenu pomaranđu i imaju i slane palačinke, znači, povrće, salate po izboru. Čujem da će sad uvedu i falafel ovde i da će da bude i ove integralne palačinke. U svom slučaju, najbolja palačinkarnica u Novom Sadu, na uglu ulice Radnički Stevana Musića, zove se Palačinke na kvadrat. Bato. Krug se skockao, tako. Znači, palačinke na kvadrat, a ispod piše krug se skockao. Znači, krug može da se skocka. Znači, ovaj vlasnik je izgleda neki ekspert za matematiku. Ima peticu iz matematike, išao na takmičenja. Znači, tako da treba da idete u školu, da imate dobre ocene iz matematike i onda ćete moći da otvorite ovako palačinkarnicu koja je Baja ovde što je otvorio. Znači, na uglu ulice Stevana Musića i Radničke dođete na palačinke, slane, slatke, ceđena pomoranđa, onda ćete imati više energije da idete u školu, tako da budete najbolji đaci, najbolji studenti, sutra se zaposlite, imate dobru platu, tako, i onda odete u inostranstvo da se usrećite, i to je bilo to. Vidimo se, pozdrav!